Nedelja negdje 12:30. 3. mart. Nije mi prvi put, ali ne mogu, a da ne stanem. Nadam se da će se ovo jednog dana rešiti. Deponije. Kad sam juče dolazio, vidio sam tu neke ljude. Svako traži nešto ovde. Da li će se ovo sanirati, ukloniti odavde? Dobijemo nagrade, priznanja za regionalnu deponiju. A sa ovim šta ćemo? Ovo su sigurno sipali zemlju i otabali. Pogledajte ovde šta sve ima. Stari telefoni. Strašno. Vivax. A ovo je deponija drugi deo. Odbacio stiropor. Jeste drugi deo. Baš da ne idem do kraja. Šta je sad ovde dole? Šta je ovde dole? Oho, gledajte koliko to palo dole. To se širi.